Ljudi, neće biti psovanja, znači, nema psovanja. Are you sure about that? Ljudi se bombe znaju, pa retardi jedni imate 3000 ilo, a ne znate bombu bacit. Ljudi, neće biti psovanja. Šta plačeš? 3000 ilo imaš bombu bacit, ne znaš. Pa naravno da znaju. Prodaja kao, druže, level 5. Da igramo. Šta da igram protiv ljudi i frajer, ono, profesionalac, bombu bacit, ne znaš. Šta se žališ koji kurac? A šta nije tako? Česa ne zna nijednom. Ne zna li čovjek CT smoka 3000 iloa ima? Nemoj me jebat, bog te. A uzno i se odmah.